Dobro jutro, poštovani gledaoci, Red TV, ne gledam ti ja, to je emisija koju najviše volite, jedna od najgledanijih jutarnjih programa, kako i ne bi bilo kad se trudimo da budemo što zanimljiviji, što različitije teme, teme koje vas ne opterećuju, samo zabava, show biz i neki korisni savjeti, zašto da ne. Kad smo već kod zabave, mi ovdje ćemo raditi, a neki će se zabavljati na nekim nastupima, pa će nam reći nešto više o tome. Sa nama pevačica i jedna od najpoznatijih naših tiktokerki, Marijana Zonjić. Marijana, dobro jutro. Dobro jutro, Milica, dobro jutro. Ja sam pogrešila nešto, nisam. No nisi, lepo si ti mene najavila. Ex za drugarka. Da, ex. Hvala Bogu da je ex. Hvala ti na ovoj najavi. Da. Prosto me iznenađaš, Milice. Svaki put kad dolazi sve lepše i lepše. Da, šta pa dobro. Šta će biti sljedeći put? Ušla si sad, moram da te lepo najavim. Radiš sa mojim Da, večeras radimo u Berlinu. Da, večeras smo u Berlinu, Montenegro. Ljudi, ko je blizu i ko je tu, negde može da dođe. Večeras Marijana, Bora Santana i kolega Marijana Kamer. Marijana, nikad lepše nisi izgledala. Hvala, Milice. Kako se zove kolega Marijana? Amel. Amel pevač je sa nama. To će biti jako zabavno, tako da ljudi, ako ste tu negdje u blizini... Pa, prošli put vam je bilo baš dobro, to sam čula, da je bila jako dobra atmosfera naših ljudi. Brda, svi su mi javljali, vidjeli smo ti Boru. Ja sam po prvi put doživjela neke stvari u životu što se tiče karijere i sve to, da prosto ljudi ne znaju da stanu sa bakšišom. Da. Ja sam gledala Boru i gledam ono i objasnim i te njihove običaje gdje sam se ja začudila. Znaš oni poljubci kad su se poljubili dvojica muškaraca, a Bora meni objasnila da je to običaj, ja sam ostala u šoku. Znaš ono, pevam, uzim bakšiš i samo odjednom ispred mene njih dvojica se poljube. Da, baš su oni tad bili, tajna ekipa je bila tu. Da, vi to za balkanska veselja. Pa to smo snimili, to će biti za balkanska veselja, tako da, evo, danas je Marijana Zonjić sa nama, malo ćemo pričati o nekim aktualnim temama i njenoj karijeri i, kažu, slobodno možemo kažemo TikToku, pa isto o aktualnoj temi, pesma za Eurosong, pa eto, možemo prvo i to da te pita, Marijana. Jesi ispratila, kako ti se čine izvođači? Jesam, iskreno ti kažem, što je veći napad na Brespicu, sve više mi se ona sviđa i dopada, tako da ja sam za nju i sviđa mi se njena pesma i sve. S tim što bih voljela da više obrati pažnju na scenografiju i taj prikaz te pesme na Eurovizije bude drugačiji. Nekako mi je ono sve, ne znam, jednostavno za onako pesmu. Možda je pripremila neka krila ogromna za... Daj Bože, zato što stvarno neka pesma to i zaslužuje i ona mi je onako sva preslatka, tako da sam ja za Breskvicu definitivno. Volela bi da nas ona pesma. Da, a kakvi su ti drugi, eto, takmičari? Pa... Imaš još nekoga možda? Zorija mi je isto super, Zorija ima fantastičan vokal, i Zeina mi je simpatična. Ovo ostalo, ne znam, nekako mlaka voda, ja prosto ne znam gdje izlače te ljude za takva takmičenja, ali eto, njih par se izvojilo i to je to. Ej, bih ti volala možda da se pojaviš na tom takvom? Ja bih, naravno, to je san svake pevačice, mislim, to je i vrhuna svačije karijere, ali Nemaš još pesmu? Nemam još pesmu. Zato, dobro, sad se vredno radi. Kako provodiš dane, šta radiš, vidimo te na TikToku, kad stignemo, lajvaš, kako ide? Pa lajvam i dalje s tim što sam malo oslabila sa tim, jer... Imam mnogo svirki, kažem ti, putujem non stop, ja kad tako putujem i odradim vikend, posle toga nisam dva dana ni za šta, bukvalno sam ono... Što ti najteže pada kad ideš? Pa taj put. Taj put, to cimanje, koferi, pa te pasaške kontrole, pa ovo, pa ono, to me stvarno smara, stres mi stvara i onda kad dođem, onda odmah moram na svirku da se spremam, nemam prosto vremena da odmorim, niti da pogledam taj grad gde sam otišla, kako izgleda, tako da Pa ja sam bila dva put u Berlinu, ništa nisam videla. Pa, o tome ti pričam, tako da prespavaš bukvalno. Pa da, evo, mi večeras, Bože zdravlja, stižemo, kad sletimo direktno, možda odemo samo, presvučujemo se i tačno na vreme stižemo. Marijana se vraća odmah ujutru. Ja si pripremila styling? Jes, sve je spremno. Kaže Bora da se baš pozitivno iznenadio, kaže da si... Da kako pevaš, mislio da ne znaš. Ne da ne znam, nego sam... To je tvoje mišljenje. Pa ne, ljudi su generalno iznenadili kako daš. Išla sam na te časove, vežbala sam, a i s tim što non stop radim, valjda se popravljam, kupim fore od kolega i nauče me tako uz put kad nešto, znaš, treba da se popravi. S tim što, hvala Bogu, znaš koliko znači kad imaš svog klavijaturistu i onda izvežbaš sa njim i onda ti je posle lagano. Još kad bi on mene svuda pratio, mene bi bilo to lagano. Već sam se uhodala sa njim da ništa ne moram da mu kažem, tačno znao dakle šta pevam, stvarno mi je super. A gdje ti teže, ovdje da nastupaš po klubovima ili kao po tim privatnim proslavama?
Ma nekako privatne proslave su mi opuštenije. Da, zato što tu imaš pravo na greške, možeš da se opustiš, znaš. Nemoš toliki fokus ni na tu publiku i to sve, zato što je to veselje, ljudi se vesele, piju, zdrave, znaš. Tako da, opuštenija varijanta. Je li istina da ste dobili bakšiš 10.000 eura? Jeste. Istina je, Milice, istina. I to smo Bora i ja uzeli većinski, ali nema veze. Da, tako je bilo. Ali dobro, bit će večera, siguran sam, eto, super žurka. Jedno čekam, eto, da stignemo u Berlin. Ja već nastavljam posle toga, Marijana sraća za Beograd. I ja ostavim tu jednu veliku svadbu, radim. Tu kod nas brata, Dekija, on je tamo. Jedno čekam, Dakija, u stvari, ja se izvinjam, Daki nas čeka, ekipa je tu. Ženimo se Burazer, poćemo, eto, Bože moj, u nedelju uveče se vratiti. Odmoriti i nastavljamo rad, naravno, na Red televiziji i naša balkanska veselja koja snimamo. Već ujedno pojačavamo sezonu da to bude sve više i više epizoda. Nadam se da ste... I sve boljih i boljih. Marijana, da planiraš neku pesmu, da izbaciš neki cover, sad već bi trebalo, sad se ozbiljno uplovilo u te vode. Čini mi se nikad ozbiljnije. Da, snimila sam pesmu, s tim što čekam to lepše vreme zbog spota da snimim spot. Stvarno mi je zna Bora, pričala sam uvijek kom je radio i to sve ozbiljna ekipa u pitanju. I eto ti si nam dala ideju, mogli bi stvarno snimamo neki cover, s obzirom da često zajedno radimo, da odradimo cover ili pesmu, čisto da ljudi vide da smo tu zajedno. I kako pevati. Da, da. Tako da, eto imam to u planu, ali polako, potom, potom. Samo čekam leto da mi dođe, da mogu ovaj... Jer misliš da će ta pesma biti hit? Pa, Milice, ovo je najbolja ekipa do sad koja mi radi. Koja je radila? Najbolja, da. Ali s obzirom da kako je vreme, pesma dovoljno da prođe malo među klubove, eto posla. Da. I treba lagati, naravno. Eto posla, učas posla. Naravno, treba lagati sebe. Evo, gledamo sad, Eurovizija se bliži, mogli ste da vidite ko su sve finalisti, evo, čekamo da vidimo ko će pobediti. Evo i Marijana je rekla ko je njen favorit i eto, s obzirom da Breskvica odlično i peva i očekuju se da ima njen dobar performans, mnogi su komentarisali i Konstraktu. Marijana, pitamo i tebe kako ti je tvoje mišljenje o Konstrakti. Neki su rekli da pesma podsjeća dosta na prošlo. Ja imam traume od te pevačice, s obzirom da sam u Zadruzi izabrala njenu pesmu koju nisam ni znala ni... Nismo je nikad ni čuli, mislim jednom smo je čuli, tako da imam stvarno traume od... Ček, ti si pevala tu njenu pesmu, trebala da... Da, kad nisam znala ni tekst ni ništa, tako da dalje imam... Dosta to nismo našli, da pustimo... I zato da, stvarno imam traume od kad čujem to ime, tako da... Ali stvarno vrhunska pevačica, svaka čast... A s kim si pevala to? Ti? Pa ne, to je ono, znaš kad na kraju kad si izlačao ni balončiće što se... To je bilo, tako je, Marijana, kad si pevao karaoke, kad je bilo na kraju... Na karaoke, ma ni tekst, ni ništa nisam znala, pa sam uvalila Sandri mikrofon, ma niko nije ni znao to. Pa naravno, pa... Pa vi tamo čujete jednu. Pa ali dobro, ali bit će zamodno čuti to ako ređe bude krenula da stigla da nađe. Ne, nemoj ređe, molim te. Jer to je više ta... Taj karaoke su bili više zabav, jer vi ste unutra i ne znate ni kako je pesma zvuči, nisu vam mnogo ni to ni puštali, pa je to naravno gledocima bilo i zanimljivo. Marijana, šta ti se to nije dopalo kod nekih, kažemo, ono što si pratila, kod koga ti se to nije šta dopalo na ovaj, kako se više? Ti meni možda veruješ da ja sam samo zapamtila, eto, koliko je to sve zapaženo bilo u mojim očima, ja sam zapamtila tu, naravno, Breskvica koja se izdvojila, Zeina, Zorija, sve na Z nešto, Teodora, ko je još bio tu interesantan? Meni niko više bilo, niko. Kad pogledaš njih, da li eto kažeš mogu ja da izađem na pesmu za Eurosong, možda bi isto bilo... Dobro, kad sam vidjela pojedina, što da ne. Što da ne. Ali ajde da vidimo da li bi ova tvoja pesma i da li ili na prošlo za Eurosong. Ovo bi bilo, da. Ajde, možda poslušamo eto pesmu, Marijana i Dalila. Kakav duet. Ma mi bi oduvale to tamo. Pa to je... Ma to ti je savršenstvo. Dobro, ali to je bilo Dalilin, eto, da kažem ti, eto, Maja, bavi se pevnje, ali Dalila htjela možda da se to promoviš ako pevačica, ali čisto... Ne, više sam ja potencirala da ona bude tu, nešto smo razmišljali, pošto slušala tu pesmu i svidjela joj se i pomagala mi oko koreografije kako da igram, pošto ona je sposobnija u tome svemu. Tako da, ja sam joj pitala da li bi ona bila tu čisto da nemam tremu i ona je pristala na kraju da budi u spotu, tako da stvarno mi je drago zbog toga što imamo tako nešto zajedničko, da ćemo ostati za ceo život. Za ceo život, eto, kako si sad odnosima, za Lilo me se čujete, vidjate?
Pa svi misle kao u fazonu zato što nema u poslednjih vremena, nema u poslednje vreme naših objava, slika, storija, da smo se kao nešto pokučili. Ni lajvova. Da, ni lajvova, ni posvađale. Međutim, mi prosto, posle svega što smo proživjele, nazdravlje, Boro. Pa hvala. Istina. Prosto, posle svega što smo proživjele i doživjele zajedno, nemoguće da ne ostanemo drugarice. I mi smo ti više sad postale fazno drugarica da i ne moramo toliko i da se družimo i gledamo i to sve, ali smo uvek tu kad jedna drugoj trebamo. Navika i to. Možda je malo došlo i do presjećenja, treba svakom da se malo iskulira. Više je. Ili obaveze. I obaveze su, veruj mi. Pritom ona je našla i dečka i sad su tu neke druge stvari u fokusu u njoj, tako da sad je verovatno njoj porodica u glavi i to sve da se ostvari kao majka, tako da joj to želim od sveg srca. I prosto razumem jednostavno, to mi se uvijek dešava da drugarice kad mi nađu momke pa to tako, ide to normalno. Tako da, a ja sam se sad fokusirala na, kažem ti, na karijeru i te u neke druge stvari, tako da, eto. Evo stigla jedna poruka, kaže, ko je menadžer? Menadžer. Pevačica iz studija, ali imaš menadžera? Nemam menadžera, ali dobila sam sad ponudu od jednog lika koji radi sa ozbiljnim pevačima, tako da sad i kroz koji dan bi trebala da odem na razgovor sa njim da vidim da li ćemo se uopšte dogovoriti, tako da bit će mi drago ako se dogovorimo, stvarno je ozbiljan menadžer u pitanju i bit će mi super. Opa. Da. To je super, bravo, napravit ću. Kažu da danas bez menadžera ništa. Pa ništa, ja sam imala i menjala te menadžere, međutim svašta nešto sam proživila s njima, ali stvarno treba imati neko ko je ozbiljno u svemu tome, ko poznaje ovaj svet, jer je katastrofalan, tako da lakše nekako, nego posebno zato što sam i žensko i to sve, eto, bolje da imaš nekoga u sebe. Kao da se osjećaš sigurnije. Da, i drugačije će te gledati ljudi kad znaju ko stoji iza tebe. Koliko se promenio, eto, tvoj život od tvog posljednjeg učešća u zadruzi? Šta si shvatila, šta si naučila? Eto, neki savjet za neke mlade devojke? Pa ja bi savjetovala devojke da ne ulaze u reality, šalim se. Ako žele da se bave nekim javnim poslom, naravno da im to dobar vid reklame, ukoliko znaju pametno da iskoriste, da ne prave neke gluposti. Ja sam prosto shvatila, ok, bilo mi je potrebno sa te strane, ali s druge strane nekako pomoglo mi je da sazrim. Da sazrim, zato što tamo... Koliko si imala godina kada si još... Prvi put u realitiju kada sam ušla, ja sam imala 19 godina, to je bila na drugoj televiziji. Tako ja sam ja ukupno 3 godine bila u realitiju. I 3 godine... Nije to ni da sam bacila 3 godine, stvarno mi je da nisam bila tamo, ne bih bila sad ovdje, ja sam prezahvalna na tome, ali trenutno ne vidim sebe tamo među onim ljudima, jer nekako sam napravila svoj svet da funkcioniše savršeno, izgradila sebe kao ličnost, ostvarila sebe i u nekim drugim, da sam nezavisna devojka, već žena, tako da, ne znam. Anjeli je svakako neko koji je izazvao reakciju za prvo učešće, kako nju komentarišiš? Kao ličnost. I moram vam reći da mi je skoro, pošto sam ja nju generalno pozitivno komentarisala, skoro mi je bila njena sestra u live-u i bacala mi te giftove, Sita, ali tako? Da. Protiv Karića baš. Tako da, ne znam, ja mislim da je ona spontana, da nije toliko iskvarena osoba kao većina tamo i da ide nekako srcem. Ja mislim da se stvarno ona zaljubila u Janjuša. Dobro, desilo se šta je se desilo, nije ni to bilo pametno ući u vezu sa Janjušem kojem se sve izrašavalo umeđu vremenu, ali prosto ide devojka srcem i meni, ona okej. Ovako mi je, delo mi je ko normalac, iskreno. A Ša, Miona, ajde malo i to da te pitam. Vidimo da Ša je sad totalno... Ja mislim da će Ša da posle ove sezone, on će psihički da ode, znači meni je toliko žal tog momka, ja sam podržavala tu vezu na početku jer su mi bili preslatki dok su se muvali. A sad kad vidim koliko nju zapravo boli uvo za svetu, koliko se ona necima dok se on nervira, ludi, grebe, čupa. Kad kaže, kako možda se tuširaš, a ja sam nervosa. Svijela to? Jadan šta, znači žao mi ga, njega stvarno treba... A u kome je problem? On treći put ima ovako da kažemo ja. U njemu je definitivno problem, stvarno treba da dobije neku stručnu pomoć, da popriče sa nekim. Jer prosto čovjek je u godinama ozbiljnim. Ja ne znam, zašto juri te klinke? Čemu potreba za tim klinkama kad ga svaka koristi ili zbog slave, zbog imena, zbog ovog, zbog onog, zavlače ga, na kraju ga svaka šutne. On na kraju jadan uvijek sam završi. Ko zna sve dokače to vrteti, tu istu priču, stvarno treba popriča sa nekim zato što... Jesi ti popričala s nekim? Kad si izašla? Pa, jesam. Jesam, iskreno jesam i to je dobra stvar i treba... Da, to nije tabu, mislim, danas to je normalna stvar i to košta.
Da, i treba popričati, treba raditi na sebi, tako da ja bih voljela i on da se malo posveti sebi kad izađe i da se vrati toj muzičkoj karijeri, jer izgleda, nekako mi sve deluje smiješno posle ovog što mu se dešava u zadruzi, prosto kao da je pljunuo na sebe i na svoje ime s ovim nekim dešavanjima. On ima ozbiljnu karijeru, mislim, ima još uvek, ali ja to vidjet ćemo. Ali smiješno odnosno na ranije. Da. A Miljana Kulić je nevjerojatno smršala, jer mi smo vidjeli uživo, ne znam koliko si izgleda. Dovela je liniju do savršenstva. Konačno, mogu da ti kažem da izgleda top. Da, lepo. Kako se tebi čini, Miljana, i ovo je njen novi dečko Danijel. Kažu da podsjeća na Zolu. Joj, šta bih komentarisala, meni je toliko antipatičan taj dečko i odvratan. A što se tiče Miljane, stvarno, ja mi je žao. To su neki, eto vidiš šta ti je posledica kad ulaziš iz sezone u sezonu, a ne radiš na sebi u međuvremenu, nego ulaziš iz greške u grešku. I pritom takvi izbori koji je koriste, znači bukvalno je dečko, to se vidi iz aviona. Misliš da se nije zaljubio? Pa kakve zaljubljivanje, mislim, boš sačo. Miljana stvarno je sad prelepo izgleda, šalu na stranu, ali lepo izgleda, sad uterala liniju, zgodna je, stvarno to sve stoji. Ali svi znamo da Miljana ima psihički problem i da ona prosto mora da se leči, znači ne ono, hoćeš, nećeš, nego moraš, moraš da se lečiš. Ona je više anksiozna, a ne zna to da kanališ, nije ona sad poremeć, mislim da ima neki psihički... Svesna je ona svega, ali izgleda da nije svesna kad su u pitanju ti ljubavni odnosi, koliko oni nju koriste, koliko je to sve na njenu štetu, da će ona skrenuti, ona će skrenuti skroz. Mislim da kad je napisala pesmu za Elitovizija. Nešto sam ispratila, nisam baš, pošto... Kaže, Marija, ako misliš da je Danijel izbor loš, podsjetit ću te da je Zola živ još. Dobro, to je upravo, ali svi je skoriste da bi na kraju, zbog te popularnosti ili... Ali čini mi se da se nije zaljubila ovog Danijela. Nije. Malo sigra, zezda se i... Ne, ona udara kontru Bebici, definitivno, zato što je Bebica unutra da ga iritira, Zola je spolja gleda. A Bebice Teodora? Odrasli su mi. Što? Ovo je Bebica je dobar dečko. Ne, Bebica, ja sam se i družila sa njim, on jeste okej, ima te vrline i sve to, ima limane, ali Teodora stvarno, prosto čim izađu napolje, to će pukne ovako. Prva žurka, prvi splav, ode Bebica u zaborav. Eto, svi su rimuje. Da. Ali evo, možemo to malo da predeknemo, da pogledamo Balkanska veselja, jedan promo i reklame, vraćamo se. Gdje nam je mladoženja, ste ga vidjeli? Evo ga, sprema nam se. Bratice, ima li treme danas? Nema, brate, nema. Treme je za ljude, mi smo cigani, razumiješ? Dobrodošli kod familije Omerović. Ovo je samo za gremenje da se familija i rodbina skupi. I svim prijateljima želimo i familiji dobrodošlicu da uživaju, da se opuste i da se vesele. Sanja jednom ženi sina. Kod brata Enesa, dobrodošli. Tako se veseli kod familije Merovića i našeg domaćina Enesa. Ej, slovenski policajci, prenesite mojoj majci. Moj najbolji drug je proda, odvela ga putna voda. Delili smo pare žene, a sve palo je na mene. Ajde dobri domaćine, na duši na mir.
Nastavljamo sa aktualnim temama, komentarišemo aktualne teme za drugare. Imali ste prilike da vidite promo Balkanskih veselja. Bora i Marijana su večeras u Berlinu, snimaju novu epizodu Balkanskih veselja. Tako da ostanite svakako, Bora posle toga ima svadbu, jel tako? Ja ću da uživam kod kuće, da odmaram. Da čuvam životinjice tvoje. Da čuvam pse i ostale životinje, a boga mi moram i ja da radim. Mora se raditi sutra sajma tura, tako da ćete imati već od ponedeljka prilike da pogledate kako to izgleda. Zvanično prvi sajam matura u Beogradu, družimo se u Plazi, sutra od 1 sat, tako da ko je tamo može slobodno da mi se javi. Kaže ovako, pozdrav za voditelje, zašto Dalile već dugo nema? Zanimljivo je bilo dok je ona vodila, da li će ikad ući na žurku Elita? O, pitanje za tebe, Stigla. Za mene pa nisam ja Dalila, ljudi moji. Toliko me iritira u posljednje vrijeme, ranije mi je to bilo u fazonu kao, ajde ono, kao, dozvolile smo to da jednostavno se mešaju i pitaju mene za nju ili nju za mene, ali prosto u posljednje vrijeme toliko mi je postalo iritantno ta pitanja, otkud ja znam, eto, otkud ja znam da će ona ući na toj žurci, da će se pojaviti, zašto ne vodi emisije, u te stvarno njene poslovne stvari se ne mešam, to me ne zanima. Nic sam ikad pitala, ali prosto vidim da nije odavno snimila emisiju, što me i začudilo, tako da verovatno ću joj pitati kasnije. Ma dobro, to je njena stvar. Ali to neka nju pitaju, imaju, eto, lajma non stop, mislim na TikToku je, neka pitaju. Kako se nosiš sa negativnim komentarima? Ma navika sam ih, to mi je ko dobro jutro. Mene bi prosto začudilo da ja sad, tipa, izađe ovaj klip, da ispod nemam neki ružni komentar, bila bi u fazonu, ono, btf. Ja, sve u redu. A s obzirom da je prošli imao viralan bio na Red portalu, na našoj Instagramu. Da, ono, kad si me pitala šta sam radila i kad su me onako veličali, bož sačuvali. Da, izgleda kao da si sve radila. E, da, sad sam se obavila. Što sam, te pitam, da. Mnogi, onako, mi u mladosti kada imamo greške i kada odlučimo da se promenimo prosto, to niko ne podržava. Znači, to je nekako, kao da je za osudu, ako ti sad, znaš, kao, moramo te podsjetimo mi šta si ti radila, gde si ti bila, s kim si ti bila, pa nisi ti tako fina. Kao da ne možeš da se promeniš. A e, to me zanima. Kako komentarišeš to? Ti si odlučio da se smiriš prosto, rekla si... Svi imamo taj život mladalački i svi pravimo greške s tim što... neko to javno eksponira, kao što smo, na primjer, mi imali te greške koje će nas pratiti kroz ceo život, posebno nas dve, zato što smo ove žene. Ajde, muškarci manje, više, njima se to oprašta, progleda se kroz prste, ali nama se to, znači, bukvalno se ceo život meri i svaki put... Kao ti sad ne smeš, ti si odlučila, na primjer, izvim što prekajam, budeš dama, što se vidi, ajde, odlučila si, i što sad, zar to ne treba pozdraviti? Ti si odlučila da budeš, evo, gradiš, renovirala si svojima kuću, evo, javno se vidi gde zarađuješ, koliko zarađuješ... Sve crno ne vidiš. Evo, možda kažeš, javno si kupila stan, slobodno. Sad si kupila stan, otplaćivaćeš ga, trudiš se sama kao žensko na jedan pošto. Takvi su ljudi, takva je neka zatucana sredina kod nas tu, da smo negde dalje, verovatno ne bi imali tih problema, jer svako gleda svoj život, ali ne opterećujem se oko toga, meni je bitno, ono kao kažu, bitno mi je šta moje misle, najbliže, stvarno ja se tako, to su mi najbitniji ljudi u mom životu, tako da ne opterećujem se više, niti da peglam stvari, ljudi imaju priliku da vide 24 sata gde sam, šta sam, non stop kačim. Evo, kaže, ima pravo, ja sam to apropo nekih poruka, neću ja čitam, malo su uvređujuće za tebe. Nemoj da se. Pa sam te apropo toga pitala i dala prostora da jednostavno kažeš ono što jeste. Odlučila sam da idem nekim ispravnim putem, ako to sad nisam, sad sam odlučila i to treba pozdraviti. Kaže, ima pravo da se promeni, ali onda nema kredibilite da pljuje devojke koje radi isto što je ona nekad radi. Pa ne znam na šta konkretno misle i na šta ciljaju, zato što je to jako dvosmisleno trenutno što su sad komentarisali. Pritom ja nikoga ne prijem, govorim svoje isključivo mišljenje, to je moje mišljenje, da li se neko slaže sa tim ili ne. Ja prosto ne mogu da govorim ono što ne mislim, ako mi se neko ne dopada, ne dopada. Ja bi ga dala, ona bila svetica, dama, izvinjamo se što psujem, ili kontra tome. Ja je ili gotivim ili ne gotivim, reći ću kako mišljenje imam sad, imala sam i ja svoje greške, ali bože moj, trenutno su oni sad na meti osuda i da komentarišemo. I ti si bila, ti si trpela, svi smo to prošli, sad možemo malo mi da komentarišemo. Evo ovako, svi brzo na Pink RS uđite jer evo, urgentno oglašavanje porodice Šparvalo, Anđelina majka odgovorila na ćerkine optužbe. O zanemarivanju, bračnim svađama, švaleraciji i detinjstvu iz pakla.
šalje u manastir da se zamonaši. Anđela je danas otvorila dušu i u suzama pred milionima gledalaca Elite iznela prljav veš sobstvene porodice. Roditelj je optužio za zanemarivanje i ispričao da nikad sa njima nije imala blizak odnos, jer su sve rešavali novcem, te da je njen mlađi brat zbog toga, ali i navodno brutalnih bračnih svađa roditelja, navukao strahove i traume zbog čega je postao asocijalan. Imate ostatak teksta, evo ovako, samo ću vam nešto pročitati. Kaže, sram je bilo, to ću joj reći u oči. Ona sve izmišlja, ne znam šta će postati, jedino da ide da se zamonaši u neki manastir. Ostatak teksta, svi brzo uđite na Pinterest i pročitajte. Da, evo, uđite svi na Pinterest, ali eto, mi smo skoro došli do samog kraja naše emisije, imamo nekih minut i nešto, tako da najavimo, vikend će biti zanimljiv, za neki 2-3 sata na aerodromu direktno krećemo, možda zdravlje za Berlin večeras, Montenegro, Marijana Zonjić i ja ćemo biti zajedno, ona već nastavlja putem, mogu te slušati, ja to i u kafani Sipaj ne pitaj u Beogradu. Da, Sipaj ne pitaj, često sam i preko, više sam preko inostranstvo nego ovde, ali sve ja kačem na Instagramu, tako da imate prilike tamo. TikTok isto, uvijek kad mogete gledati na TikToku. Pa, kad uhvatim vremena. Kad su najviše live-ovi? Pa, generalno uveče tako, tipa tim od ponedeljka do petka kad već ne radim, kad nemam te ili privatne proslave ili druge vrste proslava, tad, generalno uveče se upalim na 2-3 sata i to je to, više nije ono cimanje kao predam blame ono po cijelu noć na live-u, nego 2-3 sata, ok, prođem i to je to. Da. Hvala puno, dragi naši gledalci, vikend ide za nas, za nama je jedan dobar vikend, gledate prilog našeg Đukić Filipa i vidimo se ekipo kad drugo, to će reći Milica, sledeće. Vidimo se sledeće nedelje, a vi ostanite uz Red televiziju, hvala što ste nas gledali, ćao!